Dragi moji, dobrodošli na moju 7. jubilarnu kasetu. U vremenu između 6. i 7. nisam ništa... Pardon, imali smo tehničke smetnje. Idemo ponovo. Između 6. i 7. kasete nisam ništa snimao. I na ovoj kaseti ja lansiram svoje najnovije pesme, aforizme i viceve bez veze. Naravno, za početak pesma Odbrana Beograda. Biće veoma tvrdo ako mi pipneš Banovo brdo. Ubiću te kad tad ako mi pipneš Stari grad. Napraviću pravi darmar ako mi dirneš Neymar. Jebote pijani Slovenac ako mi takneš zeleni venac. Ima bata da bije ako mi pipneš Terazije. Jedino za Dedinje neće biti tabe, njega ti dajem džabe. Kad smo već kod Dedinja, a po ugledu na olimpijske igre, napisao sam i kratku pesmu Dedinske igre. Posle jela i pića, gađanje u Rankovića. Kosovska bitka. Ceo svet se čudi našem nacionalnom užitku, nikome nije jasno zašto slavimo Kosovsku bitku. Francuzi prećutkuju Waterloo, Nemci se stide Stalingrada, jedino Srbi proslavljaju godišnjicu najvećeg pada. Ako vam ništa nije jasno, objasnit će vam Sveti Petar, Srbin obožava da pliva uzvodno i da piša uz vetar. News flash. Jajčana pesma. Davimo se, davimo, traži se spasilac gnjurac, stvoreni smo u jajcu, a otišli u prvi komšiluk. Novi rat. Ako počne novi rat, da li će četnici imati brade, da li će partizani biti isti, da li će ustaše isto da radi? Ako partizani promene imidž, ako se četnici profine, ako se ustaše uozbilje, ko će onda da gine? Ako rat počne noću, to će imati veliku manu. Kako prepoznati pobednike, kako izabrati pravu stranu? Predlažem da sve bude isto, da izbjegnemo sudbinu tešku, i da prosječan Jugosloven ne napravi duplu grešku. A ovo su naravno vicevi bez veze, ali ne obični, već specijalni, vidovdanski. Znači, pail. Ić, joj. Sreli se Miloš Obilić i Murat ispred Muratovog trojposobnog šatora. Vidi, Amerikanci opet lansirali novi satelit, reče Miloš. Murat pogleda gore, a Miloš ga raspori dole. Murat pade i poče da smizdri, a Miloš mu reče: ej, Murate, baš si sreće kurate. Kosovka devojka daje neznanom ranjenom junaku veštačko disanje usta na usta, a on će tek... Posle mu ona opet daje veštačko disanje usta na usta, a on će tek... Onda ona opet isto, a i on. Naravoučenije, ona je njega šokirala, a nju će posle 6 vekova šokirati jedan šok. Dan uoči Kosovske bitke, car Lazar je slavio slavu. Svi su bili tu, i njegov tast, stari Jug Bogdan, i Miloš Obilić, i njegovi pobratimi Milan Toplica i Ivan Kosančić. Odjednom upade Muratovo dete Bajazit i upita Lazara: Čike Lazo, možeš li da mi pozajmiš iglu i konac? Treba sutra da profircam čala. Miloš Obilić jaše svog ždralina i pevuši: Zaustavljaju ga autostoperke, kosovka devojka i jedna njena druga iz srednje medicinske. Miloš ih primi i tako pre cerara postade prvi majstor na konju sa hvataljkama. Kosovo polje. Gledam mapu naše lepe juge, uživam u tom prostranstvu, ne mogu da shvatim da će Kosovo polje možda jednog dana biti u inostranstvu. Da li da vadim pasoš ili da punim pušku, da li da mu tražim vizu ili da mu razbijem njušku.
uvreda. Za naše vodeće komunjare koji sede na najvišoj grani, kažu da se svađaju kao jetrve i da se ponašaju kao cigani. Takve priče treba suzbiti, treba stati na put tome, time samo vređamo Rome. Jugosloveni. Neki za Srbe kažu da su klin od vrbe, neki Hrvate uopšte ne mogu da shvate. Neki za Slovence spremaju pogrebne vence. Neki za Crnogorce kažu da ne liče na borce. Neki za Makedonce kažu da su ovce. Neki za Bosance spremaju bukagije i lance. Jedino su Jugosloveni u punom sjaju, njih je najmanje i nikom ne smetaju. As Džilas. Sve radio iz inata, robijao i pre i posle rata. Oslobodio iriški venac, udario čedi prstenac, čik reci na glas, živeo nam Džilas. Šta će biti ako masa opet izglasa Džilasa? Ko bi rekao? Volila me je ko Boga, bio sam najsrećniji srećnik, ko bi rekao da ju je teča bio četnik. Volili smo se kao manijaci, cvetala je ljubav naša, ko bi rekao da ju je ujak bio ustaša. Budila me je nežno kao najnežniji pevac, ko bi rekao da ju je stric bio Nedićevac. Uvek sam joj bio drag, nikad joj nisam bio stran, ko bi rekao da ju je deda bio domobran. Najzad sam je pročitao, pokazala je pravo lice, ko bi rekao da ju je tata nosilac spomenice. Besmrtnici. Da ja dam živ, ne bi imao Evu u vidu, menjao bi partnere i garantovano zaradio sidu. Da Isus živ, Bog da mu dušu prosti, ja bih jeo pečenje, a on bi morao da posti. Da je Luj 14. živ, bilo bi istog sjaja. Imao bi malu vladu i veliku fabriku nameštaja. Da je Luj 16. živ, pratila bi ga ista slava, razbaškario bi se pošteno, baš ka telo, baš ka glava. Da je Neron živ, imali bismo promenu malu. Umjesto da pali vatre, seckao bi drva za potpalu. Da je Cezar živ, bio bi skoro isti, mogao bi malo da vlada, a malo cipele da mi čisti. Da je Napoleon živ, imali bismo ovakvu sliku, jedna ruka u nedrima, a druga u novčaniku. Da je Diogen živ, to bi zabeležila sva štampa, na naslovnoj strani on i njegova baterijska lampa. Da je Hegel živ, od sreće bi počeo da blista, ili bi od muke postao zadrati materijalista. Da je Tolstoj živ, ne bi mario za Anu Kareninu, mene bi poslao po burek, a vas u materinu. Da je Einstein živ, ne bi mogao da bira, ja bih mu oduzimao, a on bi morao da sabira. Da je Leonardo živ, bio bi u velikoj krizi, on bi radio na gradilištu, a ja na Monalizi. Da je Stalin živ, ne bi gubio nadu, obrijao bi brkove, a pustio bradu. Da je Hitler živ, bio bi isti Foller. Pre podne bio bi fašista, a posle podne Moler. Da je Darwin živ, napisao bi još koji redak, recimo o čovjeku i majmunu, ko je kome predak. Da je Marx živ, cela planeta bi znala, jer bi non stop upisivao kamate od svog kapitala. Svi su oni besmrtni i svi su za nešto krivi, mnogo lepo su živeli, naročito dok su bili živi. Evo sad ću ja malo da filozofiram, odnosno da lanem.
Na zapadu dobru decu vode u Disneyland, a nevaljalu u socijalizam. Dajem časove iz policijskog časa. Labudova pesma u posljednje vreme mnogo mi liči na Hej Sloveni. Evropa se ujedinjuje, a i mi, jedni protiv drugih. Ako se uskoro ne pojavi car, dvorske budale će nam načisto poludeti. Jugoslovenu je lakše da sastavi vladu nego kraj s krajem. Uzeo je sve što je mogao, a vratio samo knjižicu. Za ljudoždera je frigidna žena, topli obrok. Neki nesvrstani pali su s konja na kamilu. Čim ozdravi prevodilac, naći ćemo zajednički jezik. Godišnjica Kosovske bitke bit će proslavljena čim se bitka završi. Danas ni Engels ne bi bio marksist. Pravi ljudi na prava mesta, ali gde naći tolike zatvore? Primit će nas u evropsko tržište čim popravimo kantar. Možda bi neki prodali zemlju, ali ko će ovo da kupi? Memoari. Čujem, pišeš memoare, nikog ne ostavljaš na miru, narod će ih sigurno razgrbiti ako ih štampaš na toalet papiru. Partije. Na sve strane se piše jedna partija ili više. Nisam siguran da liberali nikad nisu krali. Uđi među konzervativce, začas ćeš pronaći krivce. Sreo sam socijaliste koji nisu imali tri čiste. Upoznao sam radikale, proždrljive kao ale. Ne komuniste Bog poživi, oni ni za šta nisu krivi. Idealni, besprekorni, čisti, to su naši komunisti. Ipak ja sam za višepartijski sistem, izjavljujem javno na sav glas, pod uslovom da nijedna partija ne dođe na vlast. Pismo maloletnom šoku. Kosovo tvoje, ajde nemoj srat. Izgubili smo kosovsku bitku, ali ne i kosovski rat. Nobel. Seljak, radnik, džak i pop prosto obožavaju free shop. Lojze, Meho, Stipe i Pera ne mogu bez hamburgera. Izveo ženu jedan Svetozar na pravo mesto u snack bar. Kafane imaju promet vrlo slab, svi đuture otišli u night club. Profinio sam se, moliću fino, jebeš tablić, živeo kazino. Hrvat kaže, dobar tek, Srbin jede Big Mac. Ruši se jedan po jedan mit, zemlja nam nije sranje, već shit. Energy. Pad. Kućim kuću na tenane, kupio sam novi jorgan, pala mi je pala vlada, bolje vlada nego organ. Non-stop, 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 non-stop. Mi i oni. Mi smo mi. Oni su oni, dele nas brioni. Mi smo najbolji.
Kažu za Francuze da se motaju oko guze. Priča se za Italijane da su budale pijane. Tvrdi se za Sovjete da nanose velike štete. Kažu za Amerikance da im je mozak kožumanci. Priča se za Poljake da liče na seljake. Tvrdi se za Engleze da nemaju veze. Kažu za Mađare da se lako kvare. Samo smo mi fini, blago nama i blago meni. A znate li ko to kaže? Jugosloveni. Ima još, ali na onoj drugoj B strani ili u prevodu O kreni.